To je taj model Da. koji nam sledi. Sad je pitanje do koje mere će se taj obruč stezivati. On se polako steziva. Više je najavljen je taj jesenji pelc dece. Tako je. Roditelji za sada bez reakcije. Da. Ali ono, kako će biti? Hoće tu biti neko uslovljavanje, tipa ako ne budeš pelcovao dete, a ti ne dozvoljam da ideš u vrtić, ne može škola. Kako, šta će oni da urade? Ja sam već čitao taj članak i objavio sam ga na mreži. Da će biti uporno, moće da je to da upišeš u školu, u vrtić. Jer sad treba više, pogotovo ljudi koji rade. Koji moraju da rade, koji su još pogotovo kreditno zaduženi, što stambeno, što ovi drugi krediti. Ljudi će biti primorani da to urade. Da ne bi izgubili posao i sve ostalo. Jesi ti slažeš sa onim što je Zarić rekao u našem zajedničkom intervju, da bez straha nema manipulacije? Tako je. Bitno je da je čovjek probuđen i ne možemo ništa. Znači, to je rešenje. A tipa imamo sad nekih ljudi koji su probuđeni, a kreditno zaduženi. Kako oni da ispadnu iz sistema, a da izmire svoje dugovanja? Viš da su i oni na neki način uslovljeni, čak i ako su probuđeni. E, to je već veliki problem. To je već veliki problem. Sistem je to dozvolio. Napravi. Programiraju. A šta će da im rade ako ne vrate kredit? Uzet im sve. Biće uličari. Evo. Ostanu bez ičega. A svi težimo ka stanovima glupim. Ka gradovima. Tamo da je nečisto. Da nema prirode. Ljudi moraju ja da shvate. Imam ideju za ljude koji su u kreditima i koji ne vide izlaza, a koji su osvešćeni. Po Srbiji imamo, šta ja znam, to su stotine hiljade sela, broj domaćinstva je još mnogo veći. Ima ogroman broj domaćinstva gde živi jedna osoba i to je jako stara, nemoćna. Nema nikoga, ima tu neku kuću, ima zemlju. Znači, ljudi koji su u nekim dugovima ili nemaju gde da odu. Evo, ja bi to uradio kad ne bi imao izlaz. Odem lepo, nađem tako jedno domaćinstvo, ponudim toj osobi da brinem o njemu, pošto je on svakako sam, nema nigde nikoga, ne može više ni da se kreće, ni da radi, ni, i na kraju dobiješ to u naslednosti. Slažem. Svaka čast, Zariću, ovo je odlično. Ovo je zapravo i poenta ovog kanala, to širenje svesti, fantastična ideja. Da, ja sam u blizini Valjeva, tamo na planini kupio neku zemlju pre 3 godine i baš znam da tamo u komšiluku, mislim u komšiluku na 2 km, pošto tu nema mnogo kuće, živi jedan star čovjek sam, pravi neku rakiju od neke specijalne šljive, ima ovce, ali on živi sam tamo. Ja mislim da bi on primio tako porodicu sa decom tu da im da neku prostoriju, da onda oni rade tu zemlju i da pomažu njemu. I pomognu. I takih po Srbiji ima mnogo, tako da ljudi koji su sami, koji ne znam uopšte šta je, da li oni imaju dece, unuke, da li, ili nemaju nikoga, nemam pojma, ali očigledno je, to mnogi znaju, ima na YouTube puno emisija gdje ljudi žive, ono je horor, stari ljudi sami. I tako u tom čitavom selu ima tako par tih starih ljudi. Tako. To bi ja, kad ne bi imao nekog izlaza, ja bi tako našao nekog. Fasciniran sam, svaka čas. Ovo će koristiti svima, definitivno. To je ono što nam treba. Znači, do sada smo snimali toliko intervjua, toliko svega, nigde nije bilo jasne poruke, nigde nije bilo susretanje sa tim pitanjem. Jer ovo je definitivno najbolje rešenje koje sam ja čuo za čitav ovaj period, koliko ovo traje više od 1,5 dana. Znači, svi pričaju izađi iz sistema, svi, evo, ja sam postavio pitanje takvo, da ja postoje, da znam ljude koji su kreditno zaduženi, u milionima su, i primorani su da ćute, ja vršim na njih pritisak time što kažem da znam da su hrabri ljudi i da klimaju glavom na sve što im se servira. Pitam u čemu je problem, kaže ja sam uzeo 5 miliona dinara, a žena 7. Znači oni su kreditno zaduženi, i on i žena, znači sve su odradili. On mora da ćuti, ja rekao ti si bio prvi koji si lajao na sistem od uvek. Ti si sad taj koji se priklonio, taj koji je poslušan.
Pa čekaj, reko, gaze nas. Kaže, da, brate, ali imam kredit. Evo rešenja, znači Zarić je ponudio rešenje. Mislim da, do sad nisam čuo za nešto bolje. Mislim, svaka čast. Skoro je bio isto neki snimak gde je neki čovjek, ne znam, negdje u Srbiji, ali to je malo, mislim, isto je on star, ali još je u formi čovjek, ali nema nikoga, on bukvalno nema nikoga. I on je tražio ljude kojima bi on to dao nasledstvo, to što, ali on je malo onako, mislim, ozbiljan domaćin, ima on tamo puno zemlje i neki biznis i to. Ali to je samo jedan primer, Srbija je puna takvih domaćinstava koji izumiru, to milioni hektara su parloženi, niko ne obrađuje, ništa stoji. A ljudi su po gradovima, krpe kraj s krajem, ne, kako će da plati stan, ono sve što treba da plati, na poslu je, pod pritiskom, kakav kredit, čoveče, 5 miliona, to ne možeš da vratiš nikad. Države idu pod stečaje, ne pojedinaci. Da, imamo primjer Grčke, kako je klekla preko noći. Da. Pa da, znači skupiš stvari i bežeš tamo u prirodu. I mislim, imaš smeštaj, imaš hranu, imaš sve osnovno. Šta ti treba drugo? Imaš slobodu, nisi ucenjen. Meleg, imamo rešenje, ko bi rekao, tako brzo se iznedrilo. Da. Sad su ti se otvorili vidici, pretpostavljam da si dobio neke dodatne ideje. Dobro, to što je Zarić rekao, to je meni poznata ta stvar, što kažu, kod nas u Vojvodini ideš da dvoriš starije ljude, da bi ti ostali u amet. I to da, ali ne ideš ti sad sa namerom tamo da bi nešto nasledio, tako je, nego stvarno da onda taj čovek kod koga odeš ili da jako. On onda tu živi, kao da ništa ne radi, da ga služiš, da budeš dobar prema njemu, da ima nešto, neke, ne odeš samo da bi mu mazno i manje. Ne odeš sa tim ciljem, da odeš sa tim ciljem da mu pomogneš na najbolji način, da mu pružiš i to društvo koje mu fali, da mu pružiš i negu koja mu je potrebna i ta opet briga i to neko kuvanje, no, taj čovjek kapiram da ne može da izdvoji vreme ni da skuva nešto, da što kaže naš narod jede nešto na kašiku, ti ljudi su bespomoćni. Njima treba tako nešto i to je odličan potez. Naravno još kad je u pitanju porodica, pa mislim da se takav čovjek obraduje kad dođu deca i kad dođu zdravi ljudi u glavi na takvu priču, to je idealno. Ja sam na najpozitivniju stranu pomislio, znaš, ali verujem da drugi ljudi razmišljaju samo o tome, kao, znaš, ideš da nekom otmeš. Da, ali nije to neka vrednost, mislim, ti možeš danas da kupiš za par hiljada eura neko manje i manje ili šta ja znam, kuća sa okućom, nije to 100.000 miliona eura vredno. To, ali to je rešenje za ljude koji su podstanari negde, ili čak i za ljude koji imaju svoje kuće i stanove u gradu. To prodaš sad, to uzmeš lovu, kupiš neko tako domaćinstvo, ostatak para staviš na stranu, onda neki biznis. Kao Goran Feste ovaj što je uradio. Tako je. Bio tamo za 20.000 kupio 2 hektara kuće, sve ima, samo malo sad sredi. 15 km je do Gornjeg Milanovca, tu mu je grad ako mu treba. Živi čovjek slobodno, ima sve. To je rešenje. Znači kako god, imao nekretninu u gradu ili ne, rešenje je da to prodaš ako imaš još bolje i bežiš tamo. U blizini grada možeš da kupiš. Juče sam baš nešto gledao, kupiš za male pare. E, ko neće to da uradi, on mora da se pomiri sa sistemom i da prihvati sve što sistem od njega traži. Znači, ne možeš ti da živiš u gradu i da ne poštuješ većinu koja je sve drugo. Znači, ako ti se ne sviđa, uradi i beži u prirodu, selo i onda si slobodan. Ako si u gradu, onda poštuj, zavrne rukave i sve drugo što bude tek došlo. A ovo je tek početak.